Dobrodošli, dobri moji ljudi, na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam. Nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim videom za sve vas. Ovaj video imaće i produženi deo za sve moje 144 ekstra članove. Ukoliko želite da postanete deo 144 ekstra kluba ili jednog od VIP klubova na mom kanalu i dobijete pristup posebnom sadržaju, možete to učiniti klikom na ovo plavo dugme Join, odnosno pristupi, i slediti dalje uputstva. A ukoliko želite pristup pojedinačnim produženim čitanjima, možete to učiniti klikom na link koji se nalazi u opisu ovog videa, odnosno preko moje Ko-fi stranice. Za sva lična tarot tumačenja i konsultacije, odnosno tarot čitanja, možete mi pisati poruke na Viber ili WhatsApp. Broj telefona se nalazi u donjem levom uglu na ovom videu i u opisu videa. Također pišite mi na e-mail, možete me kontaktirati i direktno putem sajta. Ovo čitanje se odnosi na temu ovog vašeg godišnjeg odmora, našeg godišnjeg odmora, da vidimo kako ćemo provesti odmor, šta se dešava. Pretpostavljam da, eto, većina može sebi da priušti ove godine mali odmor, kako god, ali vidjet ćemo na šta se taj vaš odmor odnosi i kako ćete se provesti. Kako će izgledati? Možda će neki provesti radno, možda će neki baš uživati, vidjet ćemo. Ajde, da vidimo energiju karata ovoga puta za vas. 3 grupe, 3 kristala. Za grupu broj 1 opredelila sam ovaj pahuljasti obsidijan. Grupa broj 1. Grupa broj 2 citrin. I grupa broj 3 amazonit. Daću vam koji trenutak vremena da se intuitivno opredelite za svoju grupu, pa krećemo sa čitanjem. Pozdrav za grupu broj 1 i sve vas koji ste odabrali pahuljasti obsidijan. Hajde da vidimo kako vi provodite. Kako se provodite na odmoru. Kreativna grupa. Imate neke možda ideje, biznis ideje, odmor koristite, ja bih rekla, u nekoj radnoj energiji. Bilo da odete negde da se baš onako odmorite, vi razmišljate o tome kako da i povećate svoj kućni budžet. Mnogi se posvećuju i nekom hobiju, mada ćete baš period odmora iskoristiti za, mislim da ovdje dolazi za grupu broj 1 do nekog prosvjetljenja. Vidim da dobijete neke ideje kako da unapredite, svoje možda poslovanje. Vidim da se malo distancirate od nekih ljudi, da ćete se malo osamiti, da ćete želeti, mnogi će se zaljubiti na odmoru. Ovo nešto za grupu broj 1, ako ste malo pesimistični, u zadnjem nekom trenutku može da iskrsne neka prilika, da vam se pruži prilika zaista da dobijete neki poziv, ne znam, od nekog prijatelja, poznanika, saradnika i da odete u neku drugu sredinu, da se odmorite, da odmorite mozak. Vidim i neki neočekivani priliv novca za vas, ali vidim da ste već sada negde, kao da i tada kada budete otišli na taj odmor, vidim da menjate sredinu definitivno, da će se pružiti prilika da se malo, kažem, distancirate. Možda ste sada, ne znam, baš prezauzeti, možda ste na poslu koji vas iscrpljuje, ljudi vam smetaju, prosto komunikacije neke malo, kažem, neprijatne, i vi očekujete neku povišicu, čekate neki novac, znači čekate da vam nešto legne na račun već duže vreme
I razmišljate kako ćete, vi se nećete baš opustiti, nego ćete razmišljati kako da, kažem, unapredite to svoje neko poslovanje, kako ćete da proširite biznis i ipak idete na taj neki odmor, znači daćete sebi malo oduška, malo ćete promeniti sredinu i komunicirati sa nekim jako interesantnim ljudima koji nisu iz vaše sredine. Međutim, ja vidim da vi sklapate neke poslovne dogovore na tom odmoru. Znači, ovo su neki poslovi, vi koristite, spajate lepo i korisno. Mnogi mogu da uđu u neku vezu, mnogi će iskoristiti odmor, ne znam, za neko novo poznanstvo koje će se pretočiti u neku ljubavnu priču, ali ja vidim i neku zajedničku saradnju, vidim produktivnost za grupu broj 1. Dakle, vrlo, vrlo produktivna grupa i iskoristit ćete ovaj odmor na najbolji mogući način, kažem, spajate lepo i korisno. Hajde da vidimo malo detaljnije. Grupa 1 vidim da čeka neke pare, da čekate nešto što kasni. Ne mora da znači da je novac, možda je to neka papirologija, dokumenti i čekate to, možda ste nešto morali i da odložite, pa taj odmor možda kasnije stiže. Ali vi na tom odmoru ćete biti nekako prosvetljeni, inspirisani, preporođeni. Ovo je jedna lepa komunikacija. Vidim rasterećenje neko. Jeste, stiže i taj neki novac, rasterećenje. Ako ste u brakovima, vidim u vezama, vidim da dolazi do nekog pomirenja, zato što je ovdje došlo do nečeg, znači do promjene nekog plana. Pa možda su nastali neki konflikti između vas i vaše osobe, u smislu da možda, eto, odlaže se neki put ili odmor zbog obaveza vaših ili vaše osobe, imamo i tu situaciju. Ali sa druge strane ovdje imamo odmor koji koristite vrlo, vrlo praktično i uspostavljate neku novu komunikaciju, da li je to poslovna komunikacija, ovo je čak i neka emotivna priča koja će rezultirati, ne znam, nekim dobrim, mislim da ćete sa nekom osobom ući u neke poslovne možda razgovore, kažem, koristite odmor na najbolji mogući način, jer dolazi ovdje do nekog rasterećenja, kao da delite neke svoje obaveze i delite neki svoj teret sa nekim. Znači, neko vam pomaže da možda izađete iz neke finansijske krize, neko vam pomaže da razvijete svoj biznis, jer vi ne možete da se opustite, non stop razmišljate, a preko vam je potreban odmor i možda ćete sebi dati oduška, naći ćete načina da se negde maknete i onog trenutka kad budete promenili malo tu energiju, vidim da se opuštate i da ćete doći do sjajnih nekih novih ideja. Ovo su, ne znam, to su i mogućnosti neke nove, da upoznate nove ljude i sa kojima ćete ostvariti možda i neku kvalitetnu saradnju. Dakle, ovdje se grupa 1 zaista drži nekih svojih principa i stavova. To što ste sebi zamislili, to ćete ostvariti.
Vi ovdje dolazite i do nekih možda pravih informacija. Ili jednostavno, konačno, ne znam, kao da imate ovdje neku sumnju u nekoga da će se nešto realizovati po pitanju vašeg nekog, da kažem, odmora. Ili jednostavno nemate mira, ne možete mirno da odete na odmor pre nego što završite neke obaveze i neku situaciju, problem, da razrešite nešto. Međutim, do toga dolazi i vidimo ozbiljnu nečiju, da kažem, ili podršku ili saradnju, ali to je neki iznenadni poziv, ovo je neočekivano i vi koristite neku priliku prvo da se preporodite i mentalno i duhovno i fizički, a drugo, kažem, spajate lepo i korisno na ovom odmoru, grupa broj 1. Pardon, istina. Vi ste zaslužili ovaj odmor. Ali i, kažem, ovu neku situaciju na čije razrešenje čekate, vi imate to u svojim rukama. Znači, vidim da grupa 1 kao da ne može da se opusti. Da ne razmišljate mnogo o odmoru, jednostavno imate neki teret, imate neku nedovršenu priču i situaciju. I na pravom ste putu, zato što vi ovde u toj nekoj situaciji, šta god da je u pitanju, imate neke činjenice i iskreni ste i to su neki argumenti i rešit će se to. To ćete rešiti. Tako da mislim da mirno odlazite negde opušteno i to je neka opet iznenadna, kažem, situacija i prilika, neočekivano nešto. Da li, kažem, čekate na neku isplatu? Pa ne verujete da će do toga da dođe. Prosto to čekate, znate da vam nešto pripada, ali treba da budete mirni jer to je vaše. I evo, ići ćete, pevaćete i igraćete na odmoru. Sve nekako ide u vašu korist. U vašu korist. Ovde se nešto odvija u vašu korist i ako je bilo ovde nekog odlaganja, ako je bilo nekog čekanja, ako je bilo nekog konflikta, šta god da se... To je moralo da se desi da biste vi prvo došli do nekih važnih informacija, spoznali možda i nečiju pravu prirodu, jer nikad se ne zna zašto je nešto dobro ovde u grupi broj 1. Tako da je vama ovde poslužilo i poslužit će vas. Gledajte očima ljubavi. Pa mislim da ćete, kažem, spojiti ovde lepo i korisno. Mnogima može da se desi neka ljubav kroz poslovnu neku saradnju, ali dok budete koristili odmor. I drugo, ova karta znači da upravo treba malo da volite sebe. Jer vidim da ste nesebični, vidim da se nesebično dajete drugima, da malo vodite računa o sebi. Iskoristit ćete ovo vreme da se lepo odmorite, da napunite baterije za neke nove radne pobede, ali u isto vreme vidim da ste aktivni, vidim da aktivno razmišljate o novim načinima zarade, o proširenju biznisa i prosto se neke nove mogućnosti, šanse i prilike vama apsolutno otvaraju. Romansa na pomolu. Ali i prekid neke veze, nešto što vas tišti, nešto što vas... Mada je ovo, ja mislim, konačno vaše neko opuštanje, odluka i
Boga mi za neke, znači ozbiljno da se poradi promena, ovo je putovanje definitivno, ali možda ćete na tom putovanju vidjeti, ne znam, recimo neku lepu priliku da tamo i ostanete ili da radite ili čak da tamo kupite neku nekretninu, da zamenite nekretnine, imamo i tu, znači dosta toga vam se mota po glavi, o mnogo stvari razmišljate na odmoru, znači ne odmarate u bukvalnom smislu, vrlo ste aktivni, razmišljate sve vreme i dobijete neke ideje kroz komunikaciju sa nekim ko može da vas posavetuje na pravi način, kako da se rešite nekih briga, muka, finansijskog nekog tereta, čega god. I da vidimo što smo ono imali. Ništa, to je to. To bi bilo to za grupu broj 1. Ja vam želim mnogo sreće. Idemo sad malo detaljnije za 144 ekstra i želim vam lep odmor. Pozdrav za grupu broj 2 i sve vas koji ste odabrali kamen citrin. Hajde da vidimo kako ćete se vi provesti na svom odmoru. Da vidimo šta vas čeka. Ovdje može da bude neka komunikacija online prisutna. Strastveno, vatreno, uzbudljivo, wow. Ne znam, ovo je za neke zaista neka letnja avantura, recimo, koja može da preraste u ozbiljnu ljubavnu priču. Ukoliko održavate neki odnos na daljinu, ovo može da bude konačno, da kažem, za vas vreme kada se upoznajete suštinski, dubinski, na svim mogućim nivoima. Ovo je susret sa voljenom osobom ili sa voljenim ljudima. Drugo, ovo je period prilagođavanja za vas, vi se prilagođavate, ne znam, ako ste od skoro u nekoj vezi, moguće da ovaj odmor provodite sa tom osobom i da se konačno upoznajete, da mnogo razgovarate, između vas ima dosta strasti, ali vidim da i prihvatate jedno drugo, konačno, upoznavanje, prilagođavanje. Oficijalno ovo su ulasci u brakove. Pa znate kako, vi se zaljubljujete. Znači, ovaj odmor koristite za svoj emotivni život ili pristiže neko emocionalno zadovoljstvo za vas. Grupa broj 2, ja ne znam šta bih vam rekla, vi ste neko ko prosto uživate na ovom odmoru. Uživate i vi intuitivno osjećate da se vama u životu dešava neka, ovo je začeće za neke, bukvalno može da dođe do začeća. Ovoga odmora, ako radite na tome, imamo uspavanku za bebu, recimo, da, definitivno novi član za neke, ali i ovo je susret, da, trudnoća, definitivno. Ovo je susret srodnih duša na odmoru. Drugo, vama nešto konačno dolazi na realizaciju. Prvo, vi ćete uživati svakako, znači ovo je uživanje. Vi ćete se provesti bogato bogovski, gde god da budete otišli. Putovanje definitivno, moći ćete da birate gde ćete da idete. Ovo je tako neko obilje za grupu broj 2, ali vidim susret i sa nekim na daljinu. Ako je komunikacija na daljinu, naročito se to odnosi na parove koji konačno, konačno pronalazite načina da budete zajedno. Ovo je ulazak u brak, ovo je prosidba, veritba ili ovog odmora može da se desi da, recimo, odete sa svojom voljenom osobom na neko lepo putovanjce i da tamo zatrudnite ili vaša osoba zatrudni, tako da i to imamo kao opciju za grupu 2. Ali ovo su
prvo ja ne znam da li ćete vi sada radite, ne znam, na nekim komunikacijama sa nekim ljudima koji su možda iz nekih institucija, imamo i tu situaciju. Radite na nekom finansijskom, ne znam, projektu. Vidim da se konačno vama nešto, recimo, isplaćuje ono u što ste uložili mnogo truda do sada, znači dolazi sada nešto i na naplatu, tako da će biti ovde, recimo, novca za grupu 2, sebi priuštite jedan bogovski odmor. Ukoliko ste solo na tom odmoru, znači to je neko putovanje vaših snova, tamo gde ste od uvek želeli da idete, na tom odmoru, ako ste solo, možete da upoznate osobu koja će biti vaša, ne znam, buduća supruga ili suprug, bukvalno to. Ako ste u nekim vezama već, ovo je produbljivanje, jedno ozbiljno produbljivanje odnosa, ali i novi momenti, znači imamo zatrudnjivanje, imamo začeće. Ako se ne vidite u tome, ako to ne želite, znači ovo je ozbiljan provod. Ovoga leta i oboje ćete se osjećati sjajno. Ovo je reciprocitetna veza na ovom odmoru. Znači nisu ovo neke, da kažem, avanture, letnje šeme. Ne, ovo su ozbiljne promene u emotivnom životu, ali i ako radite na nekom, ovo su neka diplomiranja, ovo su trenuci slave. Grupa broj 2 može da bude vrlo popularna i poznata. Tako da gde god budete išli mogu vas pratiti, recimo, paparaci, ali ćete uživati zato što ste završili neki ogroman, recimo, projekat, uspeli ste u nečemu i sad sebi dajete prosto sve vreme onako za sebe. Koristite na najbolji mogući način da se konačno odmorite i naspavate. Neke može zaista da očekuje i prinova. U porodici, recimo, srećne vesti u porodici. Vidim da idete možda u goste nekom članu porodice i to su neke, znači susret sa dragim ljudima, ali i ozbiljno neko prilagođavanje u nekom novom odnosu, vezi i odluka preko noći da odete zajedno na put i tamo će biti sjajno. Vidim da se veza produbljuje. Ukoliko ste, kažem, solo, ovde završavate neki ozbiljan posao, stižu neke pare i ako niste planirali putovanje, otići ćete na putovanje. Boga mi, grupa 2. Vidim da će se neka vaša ranija komunikacija da će uroditi plodom, jer ste vi uložili tu mnogo truda i napora i konačno će neko prihvatiti možda i neke vaše uslove. I ako, ne znam, sebi hoćete da organizujete i planirate neko putovanje i odmor, vidim da ćete u tome uspeti, da ćete se dogovoriti sa kim god treba, da dođe do neke zamene, kako god, i vidim da vi realizujete svoj plan što se tiče odmora. Za grupu 2 može da se desi da neko vama plati neki put, znači da se bukvalno, da vam pokloni neki odmor, da odete negde i da, recimo, ne potrošite ni banke, recimo. Zato što vas neko voli, to je neko iz porodice ili, ne znam, partnerka, neko će želeti da vam ugodi i vidim da vam se ugađa ovog odmora, eto, na ovom odmoru. Ili vi ugađate nekome. Grupa 2, wow. Da vidimo šta smo još imali od karata, ja sad uopšte ne mogu se setiti šta sam od... Imamo verovatno. Da, mislim da je to to.
definitivno putovanje, usidrenje, znači ovo je svadba, ovo je na prečac neka odluka o ulasku u brak ovoga odmora, znači vi ćete se tako lepo provesti na tom odmoru da kada se budete vratili značite da je to to, drugo mnogi se vraćaju sa, mnogi će zatrudneti na odmoru iz grupe 2, ali kažem, nalazite se u tako nekoj jakoj energiji, odnosno na nekoj ste moćnoj poziciji i osjećate se bogovski, osjećate se carski i mislim da zračite tako nekom pozitivnom energijom, privlačite mnogo pažnje, gde god budete otišli, bit ćete hit na plaži, na primjer, šalim se, ali mislim da ćete biti, naročito i vi koji ste u vezama, recimo, baš ćete privlačiti poglede, jer ćete mnogo biti opušteni i uživat ćete na tom odmoru, a mnogima, kažemo, ovo su vesti o prinovi, ovo su vesti o prinovi u porodici, možda zajednički neki odlazak na neki put porodično, i jednostavno vidim da za grupu broj 2, da, ovo su, imamo inicijale J i V ili B, ovo su ozbiljne promene, pre svega na emotivnom planu, ali mislim da prizivate i neko obilje finansijsko, znači da će biti ovde nekog poslovnog uspeha, možda ste već sada na korak do tog nekog poslovnog uspeha gde ćete sebi priuštiti neko putovanje snova, nešto o čemu ste od uvek sanjali. Sad ne mogu da se setim, samo da vidim da li smo imali i ove karte na početku. Ovo je ispunjenje neke vaše želje srca. Tako opušteno. Ovo je ozbiljan hedonizam za grupu 2. Da li uživate sa članom svoje porodice, sa nekim iz porodice ili idete prosto sa prijateljima. I imamo novac, imamo sve što je potrebno da se provedemo bogovski. Vrlo ste racionalni, vi niste neko ko je rasipnik. Vidim da ćete ozbiljno, kažem, staviti i na papir šta. Zašto imamo ovu peticu mačeva? Samo da vidim. Vidimo da se neko otima za vašu pažnju. Drugo, vodite računa, mnogi će želiti da vam se prišljamče, da vas možda malo finansijski iskoriste, ali hvala Bogu, biće finansija. Bićete vi dobri s novcem, grupa 2. Tako da sebi ovde vrlo ste umereni. Znači niste, da kažem, bahati, iako imate ovde, ali slavlje, ovo je slavlje, znači imamo duplo neko slavlje ovog odmora za vas. Vidim da se neka konkurencija ovog odmora vama sklanja s puta. Mislim da će neko odustati od neke, da kažem, od nekog takmičenja sa vama. Iz kog god razloga, zato što vi ovde prosto blistate i ističete se i zaslužujete i neku nagradu. I mislim da negde konačno raščišćavate sa nekim neki odnos kroz vašu direktnu komunikaciju. Idete napred. Vidim da se sa nekim čak i u miru negde kao rastajete i idete dalje za svojom nekom srećom ovog odmora. Prosto, ono što je bitno jeste da se neka vaša želja i molitva, da će vam se ispuniti. To je bila poruka za grupu broj 2. Ja vam želim mnogo sreće. Idemo malo detaljnije za 1.4.4 ekstra, baš me zanima
šta se dešava dalje. Grupa broj 2, veliki pozdrav. I pozdrav za grupu broj 3, da vidimo svi vi koji ste odabrali ovaj Amazonit, kako ćete se provesti na odmoru. Uživanju, iću i piću. Novi početak za vas. Mnogi iz grupe 3 ovaj odmor će dočekati na nekom možda novom mestu. Možda ste se negde već preselili, počeli neki novi posao. Sa novog posla mislim da pravite, ova odluka baš, ne znam, o tome da napravite prvo neku ozbiljnu distancu od nekih ljudi, od neke situacije, ali i osjećate se nekako moćno, osjećate se nekako sigurno i stabilno. Mislim da ste se vrlo brzo, recimo, uklopili u neku novu poslovnu priču. Za grupu 3 vidim i recimo nemogućnost da, ovo su neke porodične recimo obaveze. Prema nekom imate neku obavezu. I konačno, možda posle dugo vremena, kao da se osamostaljujete. Vidim da niste možda bili u prilici da sebi priuštite, ne znam, neki odmor. Možda ste gradili neku svoju do sada, ne znam, neku priču, stabilnost. Nije bilo prilike, ali da vidimo da li će biti sada. Da, promena. Znači evo sada se ukazuje neka prilika da konačno možete negde i da odete. Bit ćete malo opet povuci, potegni, prioriteti, te novac, te ovo, te ono. Međutim, vi iz grupe 3, ako i odete negdje ili ne, odustane, ja vidim da zapravo grupa 3 ipak uživa u krugu porodice, kao da provodite, kao da ste možda umorni malo. Rekla sam, imate neki novi početak, ali kao da gradite neki novi početak, možda previše ste, možda odustajete od nekog, možda čak odustajete od nekog odmora. I većina vas iz grupe 3 vidim da provodi lepe trenutke tu gde se sada možda trenutno nalazite, ali kao da menjate neku energiju. Da li radite na ulepšavanju svog, ne znam, životnog prostora, pa nema dovoljno novca recimo da negde otputujete, ali će vam jako biti lepo u krugu porodice i imat ćete ovde, uživat ćete u svojoj recimo kući, napravit ćete sebi neki štimung, vidim da imate neke lepe susrete sa nekim ljudima, jednostavno fokusirani ste, ipak je ovde stvar nekih prioriteta. Ne možete da, mislim da odustajete od nekog kao odmora, nije još vreme za neko opuštanje, iako ste sada u mnogo nekoj boljoj, možda i finansijskoj situaciji ili u poslovnoj situaciji, vidim da je mnogi iz grupe broj 3 već razmišljaju o nekom odlasku negde, da skupljate neki novac, šparate novac, da biste, ne znam, možda sebi priuštili neki samostalni život, da biste se odvojili, na primjer, od roditelja ili sa svojom porodicom započeli, mislim, da biste, eto, mladi parovi, bračni ili kako god živite u zajednici sa nečijim roditeljima, želite da se osamostalite, a mnogi razmišljaju upravo u tom smeru i što se tiče poslovnog plana. Tako da vidim da ipak ovde štedite novac, da racionalno razmišljate i da se spremate za neki novi zapravo početak, da razmišljate o nekim, da kažem, bitnim stvarima, o nekim, i da malo, da će ovaj odmor, ako ste planirali neki put, da će malo da ipak sačeka. Jer vidim da se mnoge stvari kod vas povoljne pokreću što se tiče posla, što se tiče bračnih, porodičnih tih nekih odnosa, ljubavnih odnosa, i da se
odlučujete da radite na tome, znači da gradite svoju karijeru, da gradite svoj ljubavni odnos, da možda ulažete u neki svoj životni prostor, u privatni posao, a da neka putovanja, recimo i uživanja, ostavite za možda narednu godinu. Imamo i tu situaciju. Za neke može da se desi da vam prosto ne znam, neko i ponudi neki, da kažem, odmor ili putovanje ili novčanu neku, da kaže neko, recimo, ja ću platiti nešto umesto tebe, međutim, mislim da vi to ne želite, jer upravo vam je fokus na, ne znam, nekim drugim stvarima, imate prioritete. I kao da ste malo, grupa 3, kao da sad malo zrelije gledate na život, možda ste izašli iz tog nekog, da kažem, bezbrižnog konačno perioda kada su možda roditelji vodili računa o vama ili ste bili negde zaposleni pa ste imali neku, kažem, sigurnu kao platu, pa o tome niste razmišljali, ali sad imamo promene neke i potrebno je da preuzmete odgovornost neku. I vidim da se mnogi iz grupe 3 opredeljuju se za, recimo, ostanak kod kuće ili za ulaganja neka i usredsređujete se zapravo fokusirate se na porodicu, na svoj posao, gradite neku sigurnu i stabilnu poziciju poslovnu, a odmori to kao da će malo sačekati ili to odlažete za zimski period. Imamo i tu situaciju. Imamo tamo neki oktobar, novembar, kada možete sebi kada će se pružiti prilika da odete na neki odmor. Bukvalno odmor. Ili da otputujete, ali sve vreme ovde, kako da kažem, vi racionalno razmišljate jer ste svesni da će ovo sad neko ulaganje i to na čemu sad radite, da će to imati kasnije neke mnogo dobre rezultate, odnosno benefite. Mislim da se malo distancirati od nekih ljudi koji vam oduzimaju energiju, u tom smislu ćete se malo odmoriti, da prekidate neke kontakte, da smanjujete neku, da kažem, proređujete neku komunikaciju sa nekim ko vam oduzima energiju. Istina. Ali da, mislim da će se vama kasnije ta neka odluka da se sada pritrpite i tekako isplatiti. Da, ovo je prilagođavanje trenutnim tim nekim okolnostima. Prosto gledate na tu vašu situaciju iz neke, da kažem, druge perspektive, sagledavate onako objektivno i racionalno, emocionalno, ali prosto nema ovde nekog lošeg raspoloženja, naprotiv. Znači, vi se zabavljate ovde, uživate, drugo, i vi ste neko ko savetuje, recimo nekoga, ili vas neko savetuje da sada svoju pažnju usredsredite na nešto što je mnogo bitno, da se fokusirate, da odredite prioritet, jer bi neka sad odluka možda da sebi uplatite nešto, neki odmor ili da bi to bilo onako malo neozbiljno, ali ovo je, da kažem, vaša ozbiljna i zrela odluka, znači da ozbiljno razmišljate o svojoj budućnosti i da ovo je ono, sad mi je palo na pamet, nema odmora dok traje obnova kod grupe broj 3. Vi ste u toj nekoj, u nekoj ste radnoj akciji.
Jao, jeste. Znači, ne možete da se smirite, ne možete da, znači, preokupirani ste ovde nekim poslovima, u nekim ste poslovima možda do guše, imamo neki, kažem, novi početak, možda ste ušli u neku novu vezu, možda ste upali u neku novu poslovnu priču, pa sad morate da gradite tu neku, morate, ništa ne morate, ali gradite tu neku bazu, osnovu, kako god, gradite neku svoju poziciju i sad nema, možda ste uskoro se zaposlili, ušli ste u neke firme, ne znam, potpisali neke ugovore i sad nemate izlaza do, recimo, tamo, zime. Ali bit će mrdanja, znači nećete sedeti samo u kući, vidim da ćete se kretati, nećete ići recimo mnogo daleko, ali može da iskrsne recimo neki vikend negde, da sebe malo, da kažem, da se napunite baterije, dakle, bit će ovde kretanja. Samo ne ono što ste vi recimo planirali, ono što, da, apsolutno ste pribrani i apsolutno shvatate ozbiljnost ove vaše neke trenutne situacije, odnosno, kažem, odredili ste sebi neki prioritet i ako se radi o novoj vezi, recimo emotivnoj, kažem, o nekom poslovnom poduhvatu, o porodičnim nekim pitanjima, vi ovde gradite te neke sada veze, radite na nekoj komunikaciji, prosto, kažem, formirate neke čvrste osnove i bazu za budućnost i to će se kasnije sigurno isplatiti i vi ste svesni toga i jeste malo iznureni. Vidim ovde više, ne toliko fizički, mada ima i fizičkog ovde napora kod vas, naročito ako radite na, ne znam, mada ovo su i neki međuljudski odnosi, porodični odnosi, naročito ako radite sa ljudima ili ako ste u komunikaciji, vidim da ste mentalno iscrpljeni i potrebna vam je malo ta neka promena, ali bit će i promene, bit će ovde nekog kraćih nekih putovanja, kažem nešto na 1-2 dana ili tu su neki izleti, tako da to je... Kartu pravde. Možda imate neki, eto, grupa 3 može da bude bukvalno neki sudski proces, radite na tome, želite da isterate neke stvari na čistinu, prosto to vam je prioritet, ali i, da, uspostavljate sad, to su neki novi počeci, jeste, da biste se oslobodili, vi lično, da, imam ovde distancu od nekih toksičnih ljudi i energije. Znači, vama je potrebna neka regeneracija i vi radite sada na tome. Znači, svesni ste da ovde morate da završite, da ste, ne znam, u nekoj komunikaciji sa energetskim vampirima i dosta ste tu iscrpljeni, ali imate vi, ovo su vaše reči, ovo su prosto vaši potezi. Nekoga ćete argumentima ovde, ne znam, razoružati. I vama je potreban samo san. Znači, vama je samo san potreban. Ne, vaša ovo je mudra odluka da, jer vi ste sad u nekom procesu, ne znam, neke borbe ili nečega što sebi prosto morate da zabetonirate. Eto, i kažem, ovo je odmor u pravom onom smislu, tipa neko letovanje ili šta god, vi to odlažete i to radite vrlo, vrlo promišljeno, mudro, jer se kasnije to vama isplaćuje. Hajde da vidimo. Ali, kažem, ima ovde dobrog sna za vas, vama je miran san. Vama je bitno da prosto osigurate sebi ovde neku svoju poziciju i da vi budete mirni, načisto u nekoj situaciji. Ali mislim da i ovde imamo susrete, neko dolazi da vas vidi, imamo posete, imamo tako neke svakodnevna neka uživanja i
mnogo brige za vas. To je to, znači sada morate prolaziti kroz neku malo težu fazu, karmičku fazu, šta god da je, razmišljate o nekim toksičnim ljudima, ovo su neke, ne znam, neke neprijatne komunikacije, to vam sve stoji za vratom i to se završava uskoro, što je dobro. Mislim da je avgust mesec ključan, kada ćete vi nešto skinuti s vrata i da se tada onako lepo oslobađate i tada osjećate već da ste u nekoj novoj energiji. I mislim da ćete možda u avgustu mesecu već krenuti da se malo krećete češće i da se negde vozikate ali do tada nešto ovde ste zapeli da izgurate i to je to. Tako da vam to sada, ovo je neka deblokada, znači vi ćete nešto odblokirati sebi, samim tim što odlažete to, ne znam, i neko putovanje ili šta god da ste planirali, sve je to lepo, ali vama sada situacija i okolnosti nalažu da se fokusirate na nešto što je vama bitno i možda za vašu porodicu, kako god, da biste kasnije živeli život kakav želite. I to je taj neki posle novi početak za vas, šta god to značilo. Ovde se treba neke, da kažem, bedera dosiljati i to ste ubeđeni, vi ste sigurni u ovo, samo je sada, kažem, potrebno da, ne znam, da poradite ili na nekoj papirologiji ili na nekim komunikacijama, na nekim formalnostima, da budite iskreni prema sebi. Na šta se to odnosi? Šta želiš zaista? Znači, to je ono, šta želite, to su vaši prioriteti, to su vaši fokusi i najbitnije od onoga šta vi želite u cijeloj ovoj situaciji i to ćete dobiti, a i taj neki odmor dolazi kao nagrada, ne sada, kasnije, ali vi ste toga i svesni. Idemo malo detaljnije, grupa 3. Ovo je bilo čitanje za vas i ja vam želim mnogo sreće.